Ćao društvo. Evo, nije mi bilo jedno vreme. Bio sam na odmoru, što se da videti po boji kože. I evo ga, napokon sam se vratio i došao u Francusku u garažu kod kolege, kao što sam i rekao, da odradimo ovaj varijator. Da ga prepravimo, da uradimo onako kako sam zamislio. E sada, da vam pokažem šta je zapravo problem. Problem je što ova rupa koja, pogledajte, koja nailazi na radilicu, na onu štifnu, ovde je manja, na ovome što sam ja kupio. I sad ja treba da probušim na strugu, da budu identične, da bi mogao ovo da napašem tamo na kivej. E sada, da vam pokažem koja je razlika između ova dva. Kao prvo, zašto bi ovaj trebao biti bolji? Zato što geometrija ova, to jest kanal koji gde leže ovaj rolnica, je sasvim drugačiji. Rolnica može da spopne skroz do vrha i bukvalno viri ovde pola rolnice. Dok ovaj ima graničnik i dođe do ovoga ravnoga i jednostavno ne može dalje da se popne i ne može kajš da se popne višlje. E sada, ljudi ovde bruse i pokažu vam kako to izgleda. Ljudi bruse ovde ovaj deo da bi rolnica mogla malo više da se popne. Ali šta se onda desi? Onda se oslabi ovaj deo i jednostavno dođe ovako da pukne. Pogledajte. Pukne rolnica, gura, bukvalno gura taj deo i ovaj je bukvalno milimetar debeo aluminijum, jednostavno pukne i napravi samo katastrofu. Tako da, ovaj moj nosač tih rolnica ili ova polutka varijatora je sasvim drugačijeg dizajna i mnogo bolja. Jedino što moramo tu probušiti rupu. Srećom, ova čaura može da se izvadi. Ima ovde jedan osigurač koji ćemo mi izvaditi i direktno staviti tu mesinganu čauru ili bronzanu, ja ne znam, verovatno je bronzana, stavit ćemo direktno u strug i prosvirati tu rupu. Pa, krenimo. Evo, prvo ćemo izvaditi ovaj osigurač. I sad bi ovo trebalo da izađe napolje, pa ćemo s nečim da izbijemo malo. Krenulo je. Evo je čavurica na polju. Sad ćemo to da napravimo rupu kako treba. Halbi milimetar. Možda. Tik. Evo ga, napravili smo, bit će nešto. U knapu ide. Taman, kad malo to prošmirglamo, bit će super, super, super. Nema lufta ni dlaka. Thank you.
I evo ga, napasovali smo da klizi perfektno, nema lufta ni malo. I to ćemo sada da montiramo na naš skuter, pa ćemo da vidimo hoće li ići bolje, hoće li se popeti kaiš do gore i da li će ići brže. E, imam još jednu stvar, već kad sam tu, rešio sam da ovu jednu kapu za, ili glavu za motor, koju sam kupio Guns novu, i gde je ovo jako duboko i kompresiju ne mogu da dobijem, tako da ćemo spustiti glavu za jedno 2 mm, sastrugati na strugu. Kako to sad stegnuti kad je nepravilnog oblika? Stavit ćemo jedan šaraf, s druge strane staviti maticu i onda uhvatiti za šaraf i staviti u strug i onda ostrugati. Pa, krećemo. I evo ovako, dve 19-ke, jedna s jedne strane, druga s druge, i to stegnemo dobro. I sad ćemo to stegnuti i u strug staviti. I evo ga, došao je trenutak istine, pa ćemo to da odvrnemo, da vidite kolika je to razlika, kakva je bila kapa, a kakva je sada. Pogledajte, skinuo sam sigurno 3 mm, sigurno 3 mm, i sada klip samo što ne dodiruje ovaj deo, sad vidit ćemo, doći tu još dihtung i gledat ćemo da ne udara. Sad moram samo izmeriti ovaj prečnik, valjda je 40 mm. Da, to je tačno 40 mm, znači prečnik cilindra. Biće odlično, kompresije ima da bude... 3 mm tem samom uviličit objom. I получит se tipa, ну, типа больше компрессия, мощнее. Eto ga, društvo, toliko za ovaj video. Danas sam napravio sve što sam planirao, sutra to ugrađujemo, tako da nastavljamo u sutrašnjem videu sređivanje našeg skutera. Do sledećeg videa, veliki pozdrav!